Tam se ni rodil. Kde pa se bo? Ne bo se. Splav sem naredil. Mi je bilo pa takoj žal. Pa ful rada bi ga imela. Takega majhne. Pol je bilo pa prepozno za vse. Pa od te dalje nisi več pela. Vse. Če to mi je bilo vse, ko bi fotr ni nikoli maril. A veš, zjutraj, ko se zbudim, pomislim, da se Nara ne bi več zbudila. Da bi za zmer zaspala, pa čao. Če mene ata tudi nima vrat. Pa je ata rekel, da bi bilo boljš. O, sem se poslovila, vse je šlo lepo, fajn. Ne. Kaj ne zdaj, jaz le to počnem. Kaj snimaš, ha? Koga snimaš, mene ni, ha? Ni, Megi šla, snimi, stene snimi. Šla, dio Megi, čao, nima več, ne. Gospodi. Skremena sem. V te sem se preselil v Krško. Z Ludvikom Zajcom sem prišel sem. Izbruhala? Ja. Či so mi kapilare popokale. Pizda, kakaj sem. Mene se čist vrede. Jesi moro. Ali to je baš lepo tebi. Ajde, kupi mi sladoled. Koji ćeš? Što mrzim da odlučujem. Evo, uzit ću ovaj crveni. Ne znam ti ja to. Moraš mi pokazat koji je crveni da znam reći. Ne znaš koji je crveni? Ne znam, ja sam daltonista. Ne vidim boje, sve mi crno-bijelo. Zajebavaš. Ne zajebavam. Majke ti! Ti tani! Što ono kao, crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet. Boj, iha. A bil ti meni ovo prodala? Poklonit ću ti. A kad stignem? A, Banja di Luka. Ih, Banja Luka na moru, gdje to ima? U Italiji. Lijepo crtaš. A lijepo i pjevaš. I tako, mislim. Lijepa si. Ako, svako.